Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas imam za vas jedan specijalan recept. U pitanju je najsočniji postni kolač koji možete napraviti iz rerne uz vrlo malo muke. Ako vam kažem da možete u rerni skuvati pirinač, a da dobijete kolač kao recimo da jedete neku jako finu smesu koja je nepečena, ne biste mi verovali. Zato ostanite sa mnom u ostatku videa jer mislim da ćete biti oduševljeni kao i ja kada sam prvi put isprobala ovaj recept. Potrebno vam je 12 kašika pirinča, to je oko 250 grama ako merite u grame. Oprala sam pirinač dobro, isprala od skroba i ostavila u toploj vodi da nabubri. Za to vrijeme mi spremamo ostale sastojke. Da bi kolač bio sočan, ja sam iskoristila jednu jabuku koju sam imala. Dobro sam je izrendala, nema potrebe da je cedite od viška tečnosti, jer je to baš ono što će doprinijeti da kolač bude tako savršeno sočan. Ako volite po želji, možete izrendati koru od jednog limuna. Uz sve ove sastojke mi se jako lepo slaže limun. Potom dodala sam nešto malo arome vanile, vanil šećer, kao i tačno 10 kašika supenih šećera. Dakle, sve su kašike ovako supene i pune velike kašike. Ili ako merite, to vam je nekih 200 grama šećera. Kolač nije previše sladak, taman je, ako mene pitate, onako taman kako treba. Dodala sam još i 9 supenih kašika mlevenog maka. Baš mi je nekako sada prija, ja inače mnogo volim sve recepte od maka i znate da imate dosta na kanalu. To vam je, ako merite u grame, oko nekih 170 grama otprilike. Dodala sam i malu mrvicu cimeta jer baš nekako želim da napravim tako što aromatičniji i ukusniji kolač. Vi možete dodati te arome i ne morate, zavisi od vašeg ukusa. Sad sam uzela sve lepo zajedno da promešam da jabuke upiju mak i potom dodajemo tečne sastojke. Potrebno je 3 supene kašike ulja. Znam da kao i ja mnogo volite recepte na kašike, pa sam se potrudila da sve tako i izmerim. Potom je potrebno 2,5 šolje za kafu mleka. Ovog puta koristim biljno mleko jer je u pitanju postni kolač, a vi možete i kravlje ukoliko ne postite. Dakle, 2,5 šolje za kafu mleka ili 600 ml, pa sad kako god je vama lakše. Sve to zajedno promešajte. Ovo je recept koji mi se toliko dopao. Ja ću vam se potruditi da sve objasnim jer je u pitanju da naučite kako da ispečete ovaj kolač i da vam ispadne super. Sastojci su, kao što vidite, krajnje jednostavni i sve ovo možete pomešati za nekih 5-6 minuta, sve je gotovo i onda sve posle radi rerna. Taman za to vrijeme nam je pirinač lepo nabubrio, pa ću ga ja procediti od vode i preostaje nam da ga dodamo unutra u smesu. Jako sam se obradovala što je kolač ispao toliko sočan, kao kada pravite recimo onu smesu recimo od pudinga i keksa ili sa orasima ili već je tako nešto tome slično. Niko ne bi verovao da ste mak pekli u rerni. Za kraj ja ću dodati još jednu kesicu ovako praška za pecivo, da nam kolač lepo naraste i stvarno vidjet ćete, ja mislim da ćete biti oduševljeni kao ja i mnogo bih voljela da isprobate recept zato što stvarno vredi i toliko je ukusan. Pogotovo ako ste ljubitelji maka, mislim da će vam se ova kombinacija mnogo dopasti. I također mislim da do sada, ne znam da li je neko pripremao na ovaj način, pa me mnogo raduje da baš eto po prvi put na ovom kanalu vidite nešto novo. Znate da se ja uvijek trudim da isprobam nove recepte i tako je bilo i sa ovim. Koristim tepsiju dimenzije 20 x 32 cm, dakle otprilike tako neku tepsiju je u redu da koristite i premazat ću je sa uljem. Možete staviti i papir za pečenje, ali u suštini
kada se ovako peče pirinač u rerni ne bi trebalo. Tako da ja ovog puta sam samo premazala tepsiju sa uljem i sada ćemo da izlijemo ovu našu smesu. Ono što sada želim posebno da vam skrenem pažnju jeste na pečenje ovog kolača. Potrebno je da vašu rernu uključite na nekih 150 stepeni. Nemojte, molim vas, iznad toga, zato što će vam se onda mleko odvojiti od pirinča i pokipeti, a to ne treba da se desi. Ja stavljam u rernu na 150 stepeni da se kolač lepo peče, odnosno da nabubri pirinač zajedno sa mlekom i da postane onako savršeno sočan i kremast. Potom ćemo i da otopimo posnu čokoladu u rerni. Znate da sam ovaj recept isprobala u prethodnom videu i da sam se oduševila i od sad samo tako pravim. Ovdje sam pripremila 100 g posne čokolade, 1,5 kašiku ulja i 1,5 kašiku vode i stavila vrlo kratko da se čokolada otopi, odnosno da tačno zagreje koja će rastopiti čokoladu, a ja ću za to vrijeme da operem sudove. Kao što imate priliku sada da vidite, stvarno nemate mnogo prljavih sudova, tako da je ovaj recept fantastičan, mnogo je brz, jako brzo ćete napraviti nešto jako fino, a još je eto pritom i posno, tako da mislim da ne može bolje. Ja ću da provjerim sada kolač i ovo je ono što želim da vam pokažem. Ukoliko vaša rerna jako greje, molim vas da obratite pažnju jer može da se desi da vam mleko pokipi. U tom slučaju smanjite temperaturu da vam slučajno ne bi ova smesa sada pokipela i da ne biste isprljali vašu rernu. To će se desiti u prvih nekih možda 10 minuta dok se mleko ne sjedini sa pirinčem i dok lepo ne nabubri. Čokolada je odmah otopljena i kao što vidite stvarno ovo mi je super način pripreme zato što baš bude fino gusta, ništa ne zagori, ne zalepi se, ostavite sa strane, ona se taman fino ohladi dok je ne iskoristite kao predivnu glazuru. Ovaj kolač se peče otprilike nekih između 30 i 40 minuta. Ja sam smanjila temperaturu zato što je moja rerna jako jaka, tako da eto samo vas to molim da obratite pažnju. Kada u potpunosti ovako nabubri možete da sačekate da se stvori korica, ja to nisam želela. Želela sam da mi kolač ostane ovako fantastično sočan, tako da sam nakon 30 minuta isključila rernu i samo još ostavila tako na toplom još nekih 10 minuta i bio je savršen. Pirinač je lepo nabubrio, omekšao i kolač je ispao fantastično. Još sam preko samo premazala glazuru i odnela da se ohladi u frižider, odnosno da se stegne. Na nekih otprilike pola sata jako brzo se stegne i vi već jako brzo možete da sečete ovako fino i sočno parče najukusnijeg posnog kolača, tako da bih jako voljela da ovaj recept isprobate. Nadam se da sam uspjela sve da vam objasnim po pitanju pečenja. Ukoliko budete slučajno imali još nekih pitanja, vi mi slobodno pišite, nije svaka šporet isti, pogotovo rerna. Zbog toga vam kažem da eto prvi put kada pravite kolač, obratite pažnju na to da li vam je potrebno da se peče na 150, na 160 stepeni, vi sad pratite. Ono što na kraju dobijete je neverovatno i mislim da ćete ovaj recept sigurno praviti mnogo puta ukoliko ga jednom isprobate, nećete se zaustaviti na tom jednom. Izuzetno je aromatičan, mekan, sočan. Kada nekome budete poslužili, mislim da neće moći da poveruje da je ovaj kolač zapravo pečen u rerni. Tako da jedna velika preporuka od mene da isprobate. Nadam se da ćete biti jednako zadovoljni kao ja i da ćete uživati u ukusu. Mnogo bih voljela da mi pišete vaše utiske, kako vam se ovaj recept dopao. Da li ste ga isprobali? Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u još jednom novom videu i ljubim vas sve puno.